Daj dva stiha. Ma daj ti dva stiha. Daš ti odmah. Ne, nemoj mi prići. Ajmo, dva stiha. Da krene od mene, jo? Okej. Okay. Ja neću biti u bitu, samo ću probam da istihujem. U ovom gradu tebi ravne nema. Kad god te vidim, odmah mi je puna glava problema. Ti si tako dobra, ti si tako meka. Čekat ću te ispred Donalca Meka. Kada, gospodar, znači? Original, original. Brate, a nemate odgovor? Imamo. Aha. Pa ajde, čujem, molim se. Sedim na stolici, gotov sam oči sklopio, završit ću u bolnici od ovog što sam popio.